ranije inače bavio grafičkim dizajnom, već nekih možda 5-6 godina preko što sam upisao ovaj, fakultet. I nekako je sljedeći korak je bio da sve te neke slike se razigraju animacijom, bilo šta, jer sam se od uvek nekako su mi se sviđali ti science fiction filmovi i animacije koje rade Pixar i Disney i sve to. I ali do tada nije bilo neke adekvatne škole u Beogradu ili u Srbiji uopšte koja se bavila baš striktno animacijom. Dok sam studirao, to je stvarno mi bilo baš uživanje. Čak sam ono, po svojoj volji ostajao duže na fakultetu, do 8-9, jako su predavanja bila do 5. Druga stvar je, ne znam što je atmosfera opuštena, znači možete da koristite kompjutere koliko god vam treba da ostanete duže, da dođete posle završenih predavanja da koristite učionice ako su slobodne. Konkretno, Peđa, moj profesor, je bio meni uvek dostupan bilo koje dana, bilo koje doba noći, mogu sam ovdje da pitam bilo koje pitanje da i onda možda im pomognem na najbolje što može. Tokom prve godine sam uradio sam neka možda 2-3 velika projekta, Svetosak akademija je bila, radili smo DAPO, pa smo posle radili i par nekih koncerata. Radili smo i za Exit Tadeli, radili smo i obeležavanje 10-godišnjice smrti Zorana Đinđića, to su sve bile u Sava centru. I to mi je najzanimljivije bilo zbog toga što ste uradili 3D mapping, to je mapiranje, 3D mapiranje prostora, što znači projektovanje naše animacije i prilagođavanje naše animacije na okolinu i na scenografije koje se nalaze na sceni. To je baš bilo mukotrpan posao, ali je vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo da ti primenjaš sa to nešto što animiraš, da se to stopi i da izgleda kao da je deo scenografije. To tako da sam posle već prve godine mogao da otplatim do nekle koliko je sve to bilo, mogao sam i da otplatim svoju prvu godinu. Tako da, zahvaljujući profesorovim kontaktima i sa ljudima koji sam se upoznao, došao sam tu, najzad sam stekao uslove da radim ono što zaista volim. I zahvaljujući tome sam mogao da radim na nekim super mestima, super firmama, kao tipa što je Apex Games, što je iz Novog Sada, to je naša čuvena jedna od dve kompanije koje se bave ozbiljnom animacijom i proizvodnjom igrica. A sad trenutno sam u Open Studio gde se radi, konkretno se rade reklame, reklamni specijalni efekti, animacije, motion graphics i tako to. Bio sam deo tima koji je radio na velikim projektima kao tipa što MTS. Učestvovao sam također za Toyotinu reklamu, za Pepsi, za Aquavivu. Kreativnost nema granica i ne znam, kreativnost je nešto što mene makar čini srećnim.